Zentrix. Još uvijek ne mogu da shvatim kako su one majušne stvari gotovo oborile Zeus. Ej, dođi Akina, vidi ovo. Šta je to, tata? Još jedna pukotina. Vidi ovo. Ove majušne stvari su novo savremeno oružje. Kako to? Bile su u stanju da veoma lako otkriju Zeusa i nanesu mu ogromnu štetu. Kreću se vrlo brzo. Vrlo moderno oružje. Jednostavno su se prilepile za Zeusa i rez, dubok, oštar rez. Zeuse? Da, doktor Koji, čujem vas. Daću ti da probaš novi oklop. On ne samo da te štiti, već može i da uzvrati vatru. To je divno. Hvala vam. Postoji samo jedan problem. Treba da proveriš da li tvoj unutrašnji sistem može da mu se prilagodi. To znači da li tvoj Zentrium može da prepozna centralni sistem ovog oklopa. Razumem. Dobro, idemo onda. Instaliram laserske zrake, mikrokugle i detektore. Tata, reci mi gdje držiš pribor za robote. Hoćeš da ti ga donesem? Da, naravno. Molim te, hvala ti. Zeuse, slušaj me sad pažljivo. Sjećaš se onih malih stvorenja koje su te napala? Da, naravno. Čim ih primetiš, lansiraj mikrokugle i laserske zrake. To će ih srediti. Razumeš? Razumem. Akina, da li je sve u redu? Da, tata, nema problema. Zeuse, jesi li spreman? Samo trenutak, doktor Koji. Podešavam i proveravam rad svih uređaja. Dobro. Prvo ćemo testirati tvoje manevarske sposobnosti. Vidjet ćemo da li možeš da kontrolišeš laserske zrake. Tata, ako ti više nisam potrebna, idem da proverim kralje borca. Važi, idi slobodno. Zeuse, hajde da počnemo. Spreman sam. Lansiraj mikrokugle. Izbaci lasere. Nije loše. 100%. Odlično obavljeno, Zeuse. Mislim da si spreman za podvodno uporište. Hvala, doktor Koji. Super, fenomenalno. Da, doktor Koji je kralj zabave. U ovoj laboratoriji ima svega. Šta je ovo? Wow! Megan, ovo moraš da vidiš. Samo trenutak. Dobro, ali ovo moraš da vidiš. Ajde. Vidiš, ovo je knjiga o dizajniranju robota koju je napisao doktor Koji. O, da! Ovo čak liči na Zeusa. Čoveče, toliko sam srećan što je na našoj strani. Baš imamo sreće, Nik. Sve je to zahvaljujući tebi. Super si! Nisi ni ti loša. Thank you.
Trebalo bi da su doktor Koja Kina spremni. Nik, kako ćemo da se vratimo do podvodnog uporišta? Bez brige. Odlično poznajem taj kraj. Vratit ćemo se bez problema. Hvala, Nik. Znači, konačno si shvatila da sam genije. Ha, naravno. Mango. Mango, odakle ti tolika čvoruga? Oh, Mango, baš si problematičan. Ćao, društvo. Ej, to je Kina. Brzo si stigla. Doktor Koji mora da je završio. Ajde da pogledamo. Važi, idemo, Mango. Tata želi da odmah dođete u laboratoriju. Krećemo! Sevse, dobit ćeš nove fantastične karakteristike. O, šta je to? Upravo sam ugradio ekstra silu u tvoju desnu ruku. Zdravo, Sevse! Wow! Taj oklop ti je neverovatan! Divno! Bolje od stepenica. O, kakvo prijatno iznenađenje. Megan, ko je ovde ekspert za oklope? Vi ste. Sada znam zbog čega kažu da ste najbolji doktor Koji. Recite mi, može li Zev sada da pobedi sve podvodne robote? Apsolutno. Šta je sa ovim ogromnim, strašnim, poput podmornice velikim robotom? Može li njega da pobedi? Kladim se da može. Ima najbolje oružje i može sve da ih sredi. Vidjet ćemo kako će ga koristiti veliki dečko. Šta mislite, da li treba da pozovemo doktora Rorka i pitamo ga šta on predlaže? Dobra ideja, ali malo mi je neprijatno da pričam sa njim posle toliko godina. Mada mislim da bi trebalo. Ajde, pozovite ga. U pravu si, pozvaću ga. Divno, obradovaće se. Mogu li da ga pozovem uz pomoć tvog kristala za komunikaciju? Naravno, izvolite. Nik, dođi da mi pomogneš. Megan, reci Zevsu da odloži oružje, naći ćemo se na izlazu. Hajdemo, Tizi. Zevse, očekuje nas prava borba. Uz pomoć doktora Koja možemo da dovršimo misiju moga oca. Moramo biti složni, važi? Borit ću se svim silama. Uvek ću biti uz tebe. O, Mango. Možemo da krenemo. Krećemo. Kralji borac su u redu, popravljeni su i spremni za borbu. Odlično. Nik, da li si spreman? Spreman, doktor Koji. Megan, dođi na trenutak. Au! O čemu se radi, doktore Koji? Razgovarao sam sa doktorom Rorkom. Divno, kako je doktor Rork? Kao i obično, sjajan i tvrdoglav. Dobra vest je što će nam se doktor Rork pridružiti u borbi protiv omikron psija. Super! Šta je sa kraljem i borcem? I oni idu sa nama. Divno! Jedva čekam da se vratimo do uporišta. Megan, imam još lepih vesti za tebe. Tata i ja možemo da kontrolišemo kralja i borca uz pomoć daljinskog upravljanja, a uz pomoć našeg sistema za osmatranje pratit ćemo svaki tvoj korak. Wow, ne može biti bolje! Megan, sada si potpuno spremna. Večeras, pošto tvoja misija bude okončena, napravit ćemo veliko slavlje. A doktor Rork će nam se pridružiti. U redu, doktore, Koji, spremna sam. Ajdemo, Megan, kralju, borče, idemo, društvo. Krećemo, Zevse. Vratimo se do mora. Vaše visočanstvo, donosim vam novosti. Recite, koji je status Darka 03? Veličanstvo, Dark 03 je spreman. Trenutno ga transportujemo vremeplovom da bi zaštitio podvodno uporište.
veličanstvo, primili smo vizuelne podatke od Srebrne 02. Pokažite mi ih! Glupani! Mnogo ste glupi! Glupani! Da, gospodaru! Dakle, generale Darkwoode, da li vidite šta se dešava glupanima? Verujte mi, kada nešto tražim, očekujem da se to i uradi. Veličanstvo, razumem, ali budite sigurni da će Zentrium biti potpuno bezbedan uz Darka 03. Nadam se da je tako. Raportirajte. Visočanstvo, upravo smo primili signal od Kvantiuma. Uputio se prema podvodnom uporištu. Izvrsno. Da li ste već postavili vremensku bombu? Spremno je, veličanstvo. Megan, kada budeš stigla do drugog centralnog procesora, strašno ćeš da se iznenadiš. Potpuno ste u pravu, ali ako sve eksplodira, kako će se naši roboti izvući? Ako naši roboti nisu u stanju da spreče isključenje centralnog procesora, gotovi su. To važi i za vas, generale Darkwood. Naravno, veličanstvo, razumem. Draga Megan, ovoga puta ću da završim s tobom. Ostalo je još samo 2000 metara do podvodnog uporišta. Budite spremni. U redu. Megan, ja ću da idem napred. Ne, ne još. Alarmirat ćeš odbranu uporišta. Čuvaj se onih malih stvorenja, jesi li me razumeo? Jesam. Mango, jesi li dobro? Da. Vidi, divno je. Štititi zadnji deo Srebrna 01. Spremni? Bojno polje! Nalazimo se na par koraka od uporišta. Dece, dolaze mali roboti. Požuri! Hoću! Megan, bilo bi bolje da ostanemo ovde dok Zev sredi one mala stvorenja. Možda bi kralj i borac trebalo da mu se pridruže. Nema potrebe. Nama su potrebni. Znaš, i nama je potrebna zaštita. Mikrokugle. Lansiranje. Kralju! Svi neprijateljski roboti uništeni! Nadam se! Kralju, da li si povređen? Levi štit mu je oštećen, sve ostalo je u redu. Zev se, budi pažljiv. To je robot koji te je povredio prošli put. Uf.
Zevse, iza tebe su rakete! Nick, Megan! U kakvom ste položaju, jeste u redu? Ja sam dobro. Oboje smo dobro. To sam i namjeravao. Hej, otkrili smo odakle dolaze rakete. Megan, kreni ka uporištu. Ja ću se pobrinuti za ostatak robota. Zevse, da li želiš da kralj i borac pođu sa tobom? Nema potrebe. Pazite na Megan. Zevse, vidimo se na ulazu u uporište. Čuvaj se. Hoću. Misliš da si u prednosti, čekaj samo. Ima još. Vreme je za laserski top. Ha, prosta stvar. Uhvati me ti metalna olupino! O! Doktore Koji, uspeli smo, ušli smo u uporište. Dobro, budite oprezni, ko zna kakvih sve mina iznenađenja ima unutra. U redu, kralju ispitaj teritoriju. Ne, kralju! Doktore Koji, roboti su nas napali iz zasade. Šta da radimo? Kralju, Borče, napadnite ih! Napustite uporište. U suprotnom osjetit ćete bez Darka 03. Hej, šta se dešava? Koliko ja vidim, kroz kraljev sistem za osmatranje, tamo je samo jedan robot. Bez obzira, vi ostanite u vodi i sačekajte dok sve ne bude bezbedno. U redu. Ovo vam je posljednje upozorenje. S mesta izlazite. Akina, pripremi se za ručno upravljanje. Ručno upravljanje spremno. Jedini način da pobjedimo je da uđemo u tela naših robota i damo sve od sebe. Megan, sačekaj dok kralj sredi te robote, a zatim razvali glavna vrata. Slažem se sa tobom, Nik. Akina, drago mi je što se borimo zajedno. Osjećam se sjajno. I ja to osjećam, tata. Sjajan smo tim. Dobro, sada nam treba plan. Prvo pokušat ću da ga uhvatim za gornji deo tela, a vi se pobrinite za ostalo. U redu. Napad! Zovi me kralj! Štitim te, tata! Megan, Nick, idite! Megan, požuri, požuri! Trudimo se, ali ova prokleta stvar neće da ide brže! Moj si! Nema šanse! Megan, otvori vrata, brzo! O ne!
upravi se sa... Megan, idi! Odugovlači se to dok se ne vratimo. Ko je sada glavni? Akina, koliko je oštećen borac? Ne izgleda najbolje, naročito desna ruka. Šta misliš? Da li se uopšte pomičemo? Nisam sigurna. Izgleda da gubimo prednost u odnosu na njega. Moramo da se pregrupišemo, tata, i to brzo. Čoveče, čim završimo sa ovom misijom, imat ćemo dug zasluženi odmor. Nadam se da je Zev u redu. Ne paniči, Zev će biti dobro. Volela bih da to isto mogu da kažem za Manga. Kuda si ti krenuo? Ovo je bio snažan protivnik. Ne znam da li imam dovoljno energije. Ponovo se srećemo, Zevse. Šta ćeš ti ovde? Mislio sam da te je uništilo morsko čudovište. Dobro razmisli, Zevse. Izgleda da je došlo tvoje vreme.